Šta sve imate u ponudi? Pa imamo malo karanfile, ružice, parfemi, krpice, ove činije. Koliko su karanfili? Karanfili 50 dinara. I kako ide prodaja? Slabo. Šta mislite, zbog čega? Zbog neparicu li, šta li je? Možda što nije radan dan. I eto, na kraju da vas pitam, šta vama znači 8. marti, šta vi poklanjate vašim damama? Ja moju damu posle 12 ljubim. I u krevet. A poklon? Mene. E, dobro.